Ono bi volao da čuje da zbog mene ima. Volao bi da čuje da ti ja više ne budemo zajednici, ti pomiješ sa svom ženom. Svi bi mi to volio, ne? Pa ljudi, pa to je nerealno. Ne znam da će se da to ne želi. Ja bi volao da si saži. Šta se stvari? Ko to može da očekuje? Sam debil da čuje. Znaš, ovo kad bi ja to rekla je soba, ali da raskinu me ti budi. Da, ti misliš da bi ja to rekla? Ti misliš da bi Kristina to rekla sam? Izvini, ako je sve ono ovo uradila ovde, što? Što moram ti? Ne zanima, neću što pričam ništa na to. Ne zanima ništa više, ja sam sebi izabrao šta želim. Ne, što si ono bilo? On je gošao pričao, neću ono. Imaš oko koga što mišljaš o ženih koji si bio prije godine? Ja sam bolje upoznana. Kod je ona nenormalna. Dobro, zanim ja sam točno.